Kraj je ovog dana, polako se pretpostavljam, vaši poljoprivrednici vraćaju sa polja. Šta se danas radilo, s obzirom na to da ste konačno dobili slobodu da možete da radite u polju? Sad je u jeku, u najveću je setva kukuruza, sadenje, ništa, kajmo, sadi se kukuruz. I onda povrtarske kulture, luk, krompir. I tako, ljudi koji rade u plastinicima imaju ovo, salate i to je to za sad. Samo ko ima mehanizaciju može da izlazi, ostali ne. Je li tako? Pa, gledajte, svako ko zakači mehanizaciju na traktora nema da ide na, u kafić na kafu, nego ide na nju. Upravo tako. Vi ja smo se čuli ranije, loši su povodi bili, svinjska kuga, ovo sada nije to, međutim sad je došlo nešto drugo i donelo nove nevolje. Kako se snalazite? Pa mi za sad se snalazimo odlično. Naterali su nas da sedimo kući i manje više to je to, da budemo krenuti jedni drugima u porodici, mislim. E sad, ima poljoprivrednika kojima sigurno to više smeta, vi ono što radite je nešto drugačije, ali vama je potrebno da u polju posejete kukuruz, jer koristite posle toga sirovinu za brašno, s obzirom da imate najveći mlin, ja bih rekao, u našem okrugu. Pogledajte ovo što da vam kažem, sadnja kukuruza je tesno povezana s moj biznis. Tako je. Znači sad stari kukuruz, kad se skine u jesen kukuruz, onda odmah se seje pšenica. Kad se pšenica skine, onda se sadi kukuruz i uvijek tako ide neizmenično. Tako da, što se tiče sadnje kukuruze, ja, izuzetno meni pogoduje da se sadi, znaš. Jer uvijek se smenjuju, svake godine se menju. Kod nas se, nažalost, menjuju samo kukuruz i pšenica, dok je u druge sredine se seju i drugi podusivi. Jeste na vreme posejali kukuruz? Yes. Pa mogu da vam kažem da kukuruz je pre neki dan krenula se sadi, da se seje, tako da što se tiče o, možda i uranjeno, znaš, jer sad su krenuli Vojvodinu da sade, mi ovde smo mjeli da sadimo kukuruz čak i za Đurđevdan, do Đurđevdan posadimo pa ima kukuruz, nije problem. Tako da sad su optimalni, sad je optimalni su uslovi, znate, zemljište je nakvašeno, ima vlagu, lepo se radi, sad da se posadi i Bože moj, za nekoliko dana da padne kiša, ono bi bilo baš kako treba.